botoks, hijaluron po nekim cenama koje stvarno bivaju sad već apsurdne. To je apsolutno protiv svakog zakona, to je apsolutno krivično delo, ali ako i sve to izuzmemo, to je ono što si ti pomenula, to je ugrožavanje nečijeg zdravlja. Tako je. Ali to je ono što i dalje mi imamo